Eto, dragi ljudi, došli smo do samog skoro pa kraja, još nas čeka turbo vožnja do Zagreba i nadamo se da će biti sve u redu, jer kako smo krenuli ne znamo, ali dobro. I šta reći drugo, eto, zadnji ručak, kavu ćemo metnuti u termos boce i onda napuštamo naš dragi apartman i idemo prema Zagrebu. Hao, sutra je novi dan i nove pobjede. Evo vidite, Gordana je nešto začuđena. Ne znam što je muči. To je to. Kako? Ništa, molim. Došli smo do samog kraja. Riba, koliko ti ta jaja kuvaš inače? A koliko u minutaži? Eto, ljudek, ja sam ovaj izbačen iz kadra, ali nema veze. Evo, sad će i bolnice naći. Kako onda ti kuhaš? 15 minuta? Tako, mislim, možda manje. Kaj radiš ti, ljubice? Evo, počela ti ovo kipit. Mislim da je to gotovo. Pogledaj da ne bude sirova. Mislim da je to gotovo, ali tako. Dok se ti klinim, ja prilazio po sve pogravi. Ja ne bi bilo iznenađeno.
Ja je tak davno. A to sam te ljubi pita. Pa sam ga natrag vratila, jer mi je puklo u rukama. Aha, onda dobro, ja sam mislila se razlijepio do daske. Nije. Pa dobro, samo se njih čeka. Kaj, u ove naše termoske bi išle ove čaj ili kava? A ne znam, ne, možda, ha. Ne znam šta bi bilo bolje. Iskreno rečeno. Pa zato te pitam. Eto ljudi moji, nek se jaja dobro skuvaju, vode za kavu ili čaj, šta će gotovo nastijet, to je skoro gotovo, i to je to, a mi se vidimo u idućem videu. Eto, dragi ljudi, došli smo do samog skoro pa kraja, još nas čeka turbo vožnja do Zagreba. I nadamo se da će biti sve u redu, jer kak smo krenuli ne znamo, ali dobro. I šta reći drugo, eto, zadnji ručak, kavu ćemo metnuti u termos boce i onda napuštamo naš dragi apartman i idemo prema Zagrebu. Hao, sutra je novi dan i nove pobjede. Evo vidite, Gordana je nešto začuđena. Ne znam šta je muči. I to je to. Čekaj, hvala. Kako? Ništa, molim. Ok, ništa, super, dobro. Ajde, ja ću paziti na ovo. Eto ljudi moji, šta drugo reći. Eto. Došli smo do samog kraja i tako. Riba, koliko ti ta jaja kuvaš inače? A koliko minutaži? Pa zavisi od ovoga. To ti se sve zavisi od peći, kakva je peć.
Miš. Eto, ljudek, ja sam ovaj značno skazao, nema veze. Evo, sad će i bolnica naći. Kako onda ti kuhaš? 15 minuta? Tako, mislim, možda manje. Kaj radiš ti, ljubice? Evo, počela ti ovo kipica. Pogledaj da ne bude sirova. Dok se ti tu ne mene prilazio po svoj pograni. Mater, nije gotovo. A rekao sam ti za koje gledaš. Sad mi se... Jerem ti. Ono bi slonilo i ništa toga neće biti. I to sam sam ti zamirio, ja ti se to ne kužim. U kuvanju jaja, tak zavljeno. A to sam te robio mi pitao. Ja ti se u to kužiš ne kužim, pa da to... Ja ti baš nisam već sa kuvanjem jaja. Sada čekaj, ovo kaj je počela curiti, to ti je zrao. Ne, nije još. To je to koje sam išla probaj da vidim, pa sam ga natak vratila, jer mi je puklo u rukama. Aha, onda dobro, ja sam mislila da se
razlijepio do daske. Nije. Pa dobro, samo se njih čeka. Kaj, u ove naše termoske bi išle ove čaj ili kava? A ne znam, ne znam, možda ha. Ne znam šta bi bilo bolje. Iskreno rečeno. Pa da ću te pitam. Eto ljudi moji, nek se jaja dobro skuvaju, voda je za kavu ili čaj, šta će godinu natjeti, to je skoro gotovo. I to je to, a mi se vidimo u idućem videu. Kaj što su gotovi? Trebala bi čim ovo napravim sa žlicom. Je, gotovo je. Makni onda vodu. I ovo ti je zakipila druga voda. Znam, ona je ugašena. Ona je ugašena. Voda je ugašena. Ajde, daći svijest. To znam i ja. Da nije vruće. Sad ćemo mi poretet kadar. E, a gdje je sol nekad? Eto. Stvarno? Da. Pa da ne bi završio bibe. Nije. Znam ja. Znaš ti? Evo ti. Dobro, onda te naši. Zadnji put kad sam reagirao, to je bilo... I mislim da bi baš mene časni Marko prečestio. Koji? Taj? Da, ovaj koji sam bio, jer on isto nam mislim. Kaj je tako da nam se... On je čitao, ne, on ti je čitao evanđelje. E, im evanđelje. To je mladi svećenik što je čitao evanđelje. Mislim, a, Luče. Kaj je mu rekao da nam se vidimo misli? Ne, nego kaže, pa bili smo zajedno na misli. Jer je zapamtio da me prečestio, on baš me on prečestio. Da.
Dobro si imala škola. Čuj, znaš što će reći, što priče? Ja sam moram prvo već ispovijediti ono. Mislim, nisam griješio ništa, ali griješio nekakav dan. Ja nisam ko neki vjernici što misle da se sve ispovjedio u crkvi, ono ispovjedio svoje grijete, nego ono kad baš se ispovjediš, baš ono. Kada
Ja imam ovaj mjesec, ovaj tjedan na koncert. Da. Thank you.